Miloše, ono čime se ti baviš je dosta kontroverzno, to zavođenje žena i razne druge neke liberalne stvari koje radiš. Ono što većinu ljudi zanima je zapravo šta je tebe motivisalo baš na taj posao? Da li si ti shvatio da si talentovan za to ili ti nisi bio talentovan pa si postao pa si želeo to i s drugima da podeliš? Šta se dešava? Definitivno drugo, znači nisam uopšte bio talentovan. Da sam bio talentovan, ne bi imao i potrebu da se istražujem time se bavim, šta je briga, već bi imao sve što mi treba i gotovo. Nego jednostavno sam, znaš, bio sam onako nesiguran u sebe, nije mi što ženama, bio sam, imao sam negde osjećaj da kasnim u nekim stvarima i prosto sam video potrebu da moram da radim o tome. I onda sam ja lagano krenuo da radim na tome, da istražujem ceo taj svet, učim malo po malo i nekako mi je to promenilo život. Naravno, to je bio neki pokretač da se zanimam za lični razvoj generalno i van datinga i van svega toga. I nekako, kako sam ja napredao kao osoba u tom smislu, sam odlučio u nekom trenutku da omogućim drugim ljudima da to isto urade za sebe ovde u Srbiji. Što tad, da kažem, bilo jako siromašno, to je skoro niko nije radio. Da. Ja sam ovde imao pa dva gosta koja su pričala baš o tome i obojici se desilo, a i tebi se verovatno dešava da kad ti javno pričaš o tako nečemu, svaka žena koja dođe, koja vidi takav kontent, automatski ima negativan stav prema tome. I nijedna žena se ne slaže ni sa jednim dating ekspertom. Znaš kako, ima žena koje apsolutno se ne slažu i koje apsolutno su ono u fazonu, ovo ti je, ovo ništa ne valja, ovo je katastrofa i tako dalje. Isto tako dobijam puno i podrške od žena koje su zapravo slažu s tim. Ono što je čak zanimljivo, čak i da neko ima zaista, da kažem, kontakt koji nije baš najbolji, sa njim će, ili s njim će se čak neke žene složiti, s neke neće. Neke neće. Znači, bukvalno svako ima i muškarci i žene sa kim se neki određeni broj žena slaže i ne slaže. Lično, mislim da zavisi od osobe do osobe i ko kakvu publiku ima. U poslednje vreme pojavom Andrew Tate-a došlo do ono, saznali smo mnoge stvari, promenio se internet, on je realno postao u veoma kratkom periodu čovek koji je praktično najpopularniji na svetu čovek. Da. Kako je tvoje viđenje toga? Znaš kako, moje neko lično mišljenje generalno za ljude koji idu u ekstreme, da nijedan ekstrem nije dobar. Naprimjer, mi imamo s jedne strane jak radikalni feminizam, koji uopšte nije zdrav, kako kažem, da ide ono od devike, feminizam koji ide u ekstrem. S druge strane imamo recimo Men Get Their Own Way, na čisto organizaciju, kao recimo ili Red Pill varijantu. Po ovom mišljenju, istina je negde u nekom balansu, jednog i drugog. Andrew Tate je osoba koja kaže u nekim momentima dobru stvar, a negde ga baš onako pretere i mislim da nije baš izbalansiran, po mom mišljenju. Mislim da je najbolje imati neki svoj okvir, da ti smatraš, ok, radim sebi, poštujem sebe, držim do sebe, radim svoj posao, doprinosim, razvijam se, ali jednostavno kada dođu neke stvari gde neko gazi tvoje granice, bilo koji način, treba poštuješ sebe. E sad, a neke stvari su ekstremne, pomišljaju, kontrole se ti ograničavajući nekom slobodu kretanja, nego da svaka osoba ima svoj izbor, pa jednostavno, znaš, ono, biramo da se, budemo zajedno. Jer, pazi što je zanimljivo meni tu. Jer imamo dve vrste poštovanja. Imamo strahopoštovanje i imamo divljenje. Naprimer. Strahopoštovanje su ljudi koje se ti jednostavno plašiš. Naprimer, lupa, neki kriminalac koga jednostavno znaš, ako ga ne poštuješ, može te rokne ili ne znam, nije lupa sada. Znači, isto tako imaju muškarci koji drže svoje veze na bazi strahopoštovanja. To je, recimo, jedna stvar. Drugi tip je na bazi divljenja. Znači, da jednostavno se nekome diviš. Kao kad imaš neku osobu koju jako poštuješ, koju se jako diviš i želiš da provodiš vreme s tom osobom. I ono što ja lično volim i što ja lično preferujem za sebe je da odnosi budu na bazi divljenja. Znači da zaista budemo ličnosti koje razviju sebe, da imamo tu neku bazu divljenja. Ono što Andrew Tate po mišljenju radi je dominantno na bazi nekog strahopoštovanja. Ono što je tu bitno u celoj priči je ta finansijska sigurnost. Ja koliko znam, gledao sam ove vaše klipove iz vaše škole, ove društvena Duša dinamika, dinamika. da. Vi nikada niste pominjali, ni ti, ni ostali predavači, niste pominjali novac, da je to presudna stvar u tako nekim
odnosima. Andrew Tate je to istakao kao najbitniju stvar zapravo, tu kao financijsku dominaciju. Da, ali pazi, on koriste reći financijska dominacija. To znači da on nema nikakav resurs. Znači, moja lična stvar, ja želim ženu koja je nezavisna, koja je za sebe stvorila da ja ne trebam financijski, ona već živi srećan život. I ja živim srećan život i zajedno smo oboje spojimo zato što smo oboje već ostvarene i nezavisne osobe. I biramo da provodimo kvalitetno vreme zajedno, tako? Financije jesu bitne za, pre svega za tebe, jer ti kao osoba se razvijaš, ti kao osoba živiš, ti kao osoba treba da imaš neke osnovne resurse za život. Ti to gradiš zbog sebe, da imaš svoju slobodu. Financije utiču i tekako na kvalitet života, ali ne podrazumevaju kvalitet života. Imaš ti ljude koje sam ja upoznao koji rade po 16 ili više sati dnevno. To je baš ono, da kažem, poprilično mnogo i samim tim kakav je to kvalitet života ako ti radiš neki stresan posao, gde nemaš vremena ni za sebe, ni za bliske ljude, ni za tako te neke stvari zbog novca. Znači, po ovom mišljenju, ne radi se o novcu, nego kvalitetu života, da imaš, da nađeš osobu koja nekako živi sličan životni stil, koja želi s tobom da gradi dodatno s tobom da gradi neki bolji kvalitet života. Kvalitet života može me, za mene može značiti da možda imam nešto manje para, a da imam više vremena koje ću iskoristiti za kvalitetne stvari. Svako ima svoju definiciju kvalitetnih stvari. Znači, građan kvalitet života na prvom mestu, finansije te kako mogu da pomognu kvalitetu života, ali ne znači da finansije samo po sebi podrazumevaju kvalitet života. To otprilike rekao i Andrew Tate, ali nekako kao kaže da je radi te lične motivacije i te borbe zapravo sa drugim ljudima je ipak potrebno izgraditi što veću imperiju, što veću količinu novca, sportskih automobila, razno raznih žena, ovakih i onakih. Da. Šta ti misliš o tome? Koliko to treba da bude prioritet? Prioritet je u onoj meri koliko tebi znači kliče. Recimo, primjera radi. Ako napraviš, recimo, varijantu da imaš jedan auto, dva auta, evo, nebitno, imaš Lamborghini, imaš Porsche i tako da je super. Međutim, ako to meni bude negdje dovoljno, ali ja, da bi napravio lupan treći, četvrti, peti, šesti auto, u tom smislu mi oduzima od nečega drugog, što je meni važno. I to onda za mene više nije kvalitet života. Smatram da treba da imamo apsolutno stvari o kojima treba napredujemo, apsolutno treba da imamo stvari da smo motivisani, učimo svaki dan nove stvari, da gađamo je ka više, ka nečemu, da se družimo s ljudima kod kojih možemo da naučimo, da imamo neke naše uzore koji su možda postigli neke stvari više od nas, ali nam je cilj opet kvalitet života. Možda sam ja prebacio neki svoj posao online u nekom momentu, zašto? Možda imam možda trećinu manje para, ali sam poboljšao kvalitet života. Jer nisam tad u tom periodu toliko provodio vreme sa klijentima i radeći po ceo dan. Nego sam možda to vreme iskoristio da mogu da otputujem negde u tom periodu dok sam zarađivao online. Tako da, opet je stvar što je bitno. Nekad mene lično se uželim to grad užiš, dođe mi da radim ja po 10 do 16 sati dnevno. I ja tad poželim. A koliko mi imamo da kontrolujem naše životom u tom nekom smislu? E sad, treba budemo inteligentni da naš sat više vredi. Znači, nije mi toliko ideja da sad radim više nego da moj sat koji ja radim više vredi. Tako da to je ono ka čemu mislim da treba da težimo. I smatram da devojke dominantno biraju na osnovu toga kakav kvalitet života muškarac može da pruži. E sad, ako recimo on za nju, recimo devojka želi, ok, žena se osjeća sigurno, sve to normalno. Ali pored toga želi da osjeća recimo da nek zavisi kako je žena, naravno, ali većina želi da ima osjećaj da ste i tu za nju na neki način, možete da imate neko kvalitetno zajedničko vreme, podršku i ostale stvari. Ako ti realno ne stižeš to da radiš, ta žena može samo da vidi muškarca koji lupom radi po ceo dan, dođe umoran, nema energije ni za što, nema energiju ni za seks, nema energiju ni za ljubav, mora se bavi sobom, za sebe više nije dobar. I onda za nju, iako taj neko možda ima par i bogat je, ne znači nužno dobar kvalitet života sa tom osobom. Ona može lagano ode s nekim ko možda ima nešto manje para, ali super prijatelj, super energiju, društvo, neke sjajne stvari i da s njim ima sjajan kvalitet života. To je ono što ja smatram da to može biti. Neka devojka možda je, lupam, ne izlazi toliko puno, ne kreće se, ima neke svoje male hobije i za nju možda kvalitet života znači naći sličnu osobu. Ne moramo mi sad budemo neki, ne znam, nija milioneri, milijarderi, nego da budemo dovoljno dobri za sebe da bismo mogli da budemo dobri za drugi. Kada pogledamo, recimo, na primer, mainstream muziku,
iz nekog vremena, ajmo reći, pre 90-ih, vidjeli smo da se da su ženski izvođači pevali o ljubavi. Ja ga volim što je takav veseljak i zbog osobina tog muškarca. Onda vam u 90-ih i 2000-ih je bilo malo više seksualno, ono, seksi biznismen. A sad je hoćeš da te volim, morat ćeš da platiš. Sad je prešlo u novac. Zapravo ženama je sve vreme se na društvenim mrežama priča o tome kako muškarac treba da bude financijski kao situiran, a da bude dobar u seksu nikome više nije bitno. Da li stvarno nikome nije bitno? Da li smo stvarno takvi? Ne slažem se da nije bitno. Bitno je. Jako je bitno budemo dobri u seksu. Mislim, kad kažem dobri seks, dobri odnosima pre svega sa ženom. Mm-hmm. Da, treba da je, to su naši stubovi. Zato što ima dupli standard, nešto se zove. Znači imamo lover, imamo provider standard kod žene. Mm-hmm. Provider je ona osoba koji je dominantno snabdevač resursa. Kažem resursa, tu može bude novac, može bude vreme, može bude činjenje nekih usluga i tako dalje. To je, recimo, budu čak i prijatelji orbiteri. Orbiteri su oni koji kruže oko devojke, nikad ne obodu, tako da kažem. Znači, to je praktično da kažemo... Orbiteri. Orbiteri, da. Znači, meseci. Orbitira. Meseci. To. I, takvi ljudi generalno su više u providerskoj strani. I može devojka da čak da zabode s nekim koji je dominantno provider, ali nije možda seksualno dovoljno ispunjen. A onda može s druge strane nađe lavera. Lavera je osoba koja, od koje ne traži ništa drugo nego čistu emociju. Kad kažem emociju, to može biti seks, može biti druga vrsta emotivne konekcije, one hemije ili čega god da postoji. Mm-hmm. Znači, tako da imamo dve stvari. I sad, muškarac, ono s kojim je idealan, tako da kažem, u tom smislu, da ima i jednog i drugog u balansu za duži odnos, dužu vezu. Znači, može provajdu ako treba, u meri koju on smatra da poštovanje pre svega sebe kao osobe, i nije kao individue, znači, a ima i takođe lover stranu, znači tu stranu gde ima s njom sjajnu hemiju. Ako nešto tada fali, nije dobro. Znači, sam novac po sebi može da nekim devojkama omoguće da budu tu blizu tebe, ali ne znači da znaš, znaš ono je osjećaj da se, kao kad platiš kurvu. Znači, jednostavno znaš da nije, da se ne jebe s tobom zato što je ono, želi, nego zato što je plaćen. Nije dobar osjećaj. Ja mnogi klijenti imam koji su, ne znam, koliko imali kure u životu. I dođe baš zbog toga, zato što žele da ih neka žena želi zbog njih. Zato što se stvarno, da ih on kao biće sam po sebi radi. Radi se sa bogatim ljudima, sa manje bogatim ljudima. Tako da, ljudi koji su imali starlete, hajde vidimo šta tebi treba. Kako možemo drugačije to doraditi. Mm-hmm. Razumeš? Da, okej. Okay. Ali ta priča nas onda baca zapravo na onu dilemu veliku između, klasnu dilemu, tako reći. Ako uzmemo prosečnu, malo blago samo degradiranu, pošto je to već postalo normalno, zapadnu ženu iz više srednje klase, ona ima muža koji je provider i nekog stranca, ajde, okay. Ne nužno crnca, ali stranca. Koji je lover. Okay. To je postalo sad normalno. Ko je u boljoj poziciji? Taj provider ili taj lover? Po mišljenju uvek je lover u boljoj poziciji. Zašto? Ali on nema kiflu da kupi. To je problem. Pazi. Okay. Zapravo, okej. Okay. Ako si toliko životno ugrožen da ne možeš da bude sam s ovo nervozno, ti si generalno ugrožen sam s sobom, bez obzira imaš devojku, nemaš devojku. Mm-hmm. Ali ako pričamo o čistom odnosu u odnosu na ženu, ti lover uvek ima ženu koja ga želi. Pazi, ta žena rizikuje da je provali njen muž, da bi ona provala vreme s njim. A ne žele provodi vreme sa svojim mužem, jer je posle dosadan. Znači, ona ga, ja sam slušao ono priču, žena, bukvalno, njoj bude gadno kad se muž približi, pokuša nešto, jednostavno, boli glava, trava i tako dalje. Znači, nama dešava se, mislim, kao normalno i tako dalje, ali to, ja ne želim da to bude moja norma. Ja želim, znači, da ljudi nauče, pre svega se i meni treba vreme to savladam, da naučim te neke, kažemo, stvari, da imam odnos, da devojke žele mene zbog mene. I ja uvek krećem iz te varijante, nikad kao sa providerskom varijantom prvo. Konektujemo se oko toga jer se želimo oboje. Znači, što se želimo ovako, jer se radimo uzajamno. E onda iz toga
ukoliko se razvije odnos, onda možemo da gradimo naš odnos neki gde postoje dublji, gde postoji neki providerski deo. Kad kažem providerski deo, ne mislim, ja lično nisam za to plaćanje, sponzorstvo i tako dalje. Nego u smislu gde resursi, pažnja, udružimo zajedno resurse, budemo jedan tim koji gradi nešto zajedno. A to je onda već drugačija priča. Uh-huh. Sad sam pričao o procentima. Koliki procenat muškaraca zapravo je apsolutno seksualno neuspešno. I sad se pominje tih 80% muškaraca koji su potpuno indolentni, ajmo reći, u bilo kakvom muško-ženskom smislu. Iskreno, vrlo moguće. Nisam lično pratio skoro ta neka novija istraživanja na tu temu, precizno. Znam da je ranije bila statistika da muškarac do 30. godine ima do 7 žena za ceo svoj život. Ono što je suština je, ima tu onaj čuveni Paretov princip koji radi bukvalno svuda. 20% stvari koje uradiš čini 80% rezultata. Tehnički, 20% muškaraca ima seks, ili ima mogućnost da ima seks sa 80% žena. Tako je to otprilike, tako da kažem. Ono što je zanimljivo, nije toliko veliki put do ući u tih 20% muškaraca. To su bukvalno male stvari koje prosto samo needukovana osoba ovako luta, bije sama sa sobom. Edukovan muškarac zna kako da radi o tome. Treba možda 3 mjeseca, 6 mjeseci, godinu dana i on može poprilično se promeniti. I onda da zašto ne bi došao tu, tih 20%, koji ima više izbora. I sad imaš ono manjinu koja je tipa 1-2%, koja zaista može, znaš, da ono, ima značaj uspeh koji su napravili i da su razvili svoj život i socijalni život i finansijski život, i da su razvili samopouzdanje, kvalitetnu energiju, seksualnost, sve živo, i da bukvalno svojom pojavom privlače većinu devojaka. To je već, kažem, ono, neki sledeći nivo. A ključna stvar je ući u 20% muškaraca koji može da ima, da kažem, mogućnost da ima 80%, da kažemo, ono, pristupa stvarima. Mm-hmm. Nekad ljudima nije jasno kako to da muškarac ostane zarobljen u tih 80%. Evo, navešću jedan lični primer. Ja sam sa 19 godina položio vožnju, nisam sa 18, zato što me mrzelo bilo da posle testova idem na časove, pa sam bio jednom pao, pa sam to samo odlagao sutraću, i što sam više to odlagao, više mi se taložilo. I mnogo mi je teže bilo da se motivišem, isto tako i sa fakultetom. Da li je ovaj princip isti takav i sa muškarcima koji su u tih 80%? Često da. Zato što, ok, s jedne strane da, s druge strane, evo recimo ja kad radim s nekim, ja vidim čoveka, ok, da vidimo kakav je tvoj životni stil van toga. Ako čovek generalno je lenj ovako i nije motivisan, nije sredio druge stvari u životu, mnogo je manje vjerojatnoće će srediti ovo, jer isti taj karakter prenosi i ovde. Međutim, kad imaš neko profesionalni sportista, recimo bio ili uspešan u poslu, ili već ima neke navike, znaš, on disciplinu, on isto tako će imati disciplinu da se bavi onim, samo što se nikad nije time bavio dovoljno. Naprimer, imaš ti sportiste kojima sam radio, koji su bili, da kažem, uspešni takmičari i osvajali državne medalje i tako dalje. I on je ceo svoj život posvetio sportu, nije toliko izlazio, nije se kretao 2 treninga dnevno, sve ostalo, jednostavno je muška možda ekipa i tako dalje. Nije prosto dolazio devojaka u tom periodu. I nije samim tim u tom nekom periodu savladao tu neku veštinu. I kad imaš takvu neku osobu koja ima neku disciplinu, posvećenost i uspeh u nekim drugim oblastima života, ta osoba, kad mu daš, ok, aj krenu od početka, vidi, ovo ti sistem, ovo ti proces, moguće, samo, znaš, uzmemo veliki korak, podelimo manje korake. Vidimo gde napredamo. I tako, malo po malo, kroz ceo sistem i kroz ceo proces dođemo do rezultata. Zato što ima disciplinu. Ovi drugi bi mogli to da naprave, ali moraju te neki isto karakterne osobine da razviju. Ono što razni ljudi, žene i muškarci, zameraju ljudima poput tebe koji se bave ovim čime se ti baviš, smatraju da su ti, jeli, dating eksperti pretenciozni ljudi. I da se ponašaju pretenciozno. I da su puni sebe i tako dalje. Da li je to tačno? Da li su ti ljudi malo pre često prenagljuju? Ko je tu pravu zapravo? Da li su oni pretenciozni ili nisu, ili treba da budu pretenciozni? Šta se dešava? Ima.
Ima ljudi koji stvarno jesu. Ne mogu da kažem, mislim, da sam ja bio i ja sam bio. Da li ja nekad znam da budem, znam da budem. Znači, nećemo se lažem, ali... Ali imaš ti zaista ljudi koji to radi totalno miran, lagan i zaista onako pitak način, koji je totalno onako, onako lični razvoj, zdravi odnosi, zdrava komunikacija i sl. Da dosta ljudi zna da bude pretenciozno u datingu, zna. Da imaš ljude koji su, da kažem, malo više, da kažem, uzemljeniji i skromniji i onako ljudsko biće, što bi se reklo, imaš. Tako da, mislim da zaista zavisi od osobe do osobe. Zavisi koga pratiš, koga slušaš, ko je tebi, onako da kažem, zanimljiv, od koga učiš, koga usvojaš da ti bude ono role model. I, mislim, ja slušam različite i onda nekako implementiram šta meni najviše odgovara. Takođe mi se menjala faza života. U jednoj fazi života sam možda bio u jednom mentalnom prostoru. Kad se ta faza života završi, možda uđem u neki drugačiji mentalni prostor. Možda kako sam više išao lični razvoj, kako sam možda razvio neke svoje osobine na neki drugi nivo, možda sam imao drugačije potrebe u tom trenutku. Tako da mislim to sve proces i da zaista svako treba da nađe komu odgovara. Da uvek ima pretjerivanje, uvek ima ekstrema i u svemu, mislim, što se radi. Tako da, da kažemo, većinski da. Kod vas se, mislim, to koliko sam ja video, koliko je moglo da se vidi na YouTube-u, imate dosta konkretan program. Recimo, učite ljude kako funkcioniše konverzacija sa ženom. Ono, nešto što ona kaže, ti se uhvatiš i navedeš neki drugi primer verzan za tu temu, vamo tamo. Okay. I meni sad nije jasno kako neke te elementarne stvari neki ljudi imaju, a neki ljudi tako moraju da idu i da uče. Jednostavno je. Neki ljudi koji su se rodili su imali uzore, role modele. Imaš tri tipa muškaraca. Znači, evo, prvi tip je koji, ok, rodili smo se, imali smo neke nesvesne naše uzore, da li tata, da li ujak, da li neki, da li brat, da li neki prijatelj s komšiluka. Znači, imali smo neki primer odakle smo mogli da naučimo kao muškarci primer nesvesnih osobina koje predoče devojke. Kako te stvari funkcionišu. Neki muškarci to nisu imali. Neki muškarci jednostavno nisu imali odakle da nauče kako da se razviju kao muškarci, kome to ide prirodno, jer da bude uđu nesvesno, da prosto ne more da razmišljaju o tome. Da im to ponašanje bude prirodno, opušteno, spontano, kao da... jer jednostavno kao rodiš se s tim i to je to. Tako da kažeš. Zapravo se ne rodiš, nego si se rodio pa si nesvesno naučio kad si bio, da kažem, pravim godinama, pravo vreme. I treći tip muškaraca je onaj tip muškaraca koji se, ok, nije se rodio sa tim, znači nije imao uzore, tako da kažem, prave modele kako možda nesvesno da pokupi i nauči, a onda kasnije je odlučio da svesno radi na tom. I ja radim s trećom grupom muškaraca. Znači prva je ono, nikad neću, fazonu, nisu to usvojili kad je trebalo, jer nisu imali neki zdrav primer odnosa okolo, ili bilo kakav, kažem, primer koji generalno vuče kao uspehu sa ženama, i nisu radili na tome, i oni ostanu generalno zaglavljeni. Drugi, oni koji su prosto pokupili nesvesno, oni nije uvijek išto dobro, i samo išto ka bolje vreme, ako su još dodatno radili. I treći tip muškaraca, oni koji nisu, ali jednostavno su odlučili kasnije rade na tome, u kasnijem periodu. E, ja sam za te ljudi. Koji su odlučili svesno raditi tome, ok, imam lupan sa 20 godina, 25, 30, i donosim odluku, neću srediti svoj dating život.